Stanovnici trećeg životnog doba opštine Šide danas su imali priliku da prekontrolišu svoje zdravstveno stanje, izmere krvni pritisak i nivo šećera u krvi. Ova akcija redovno se sprovodi početkom svakog meseca u Domu penzionera u Šidu. Ovom prilikom urađena je i anketa rizika za razvoj dijabetesa. Svakog prvog u mesecu, odnosno prve srede u mesecu, mi smo u Domu penzionera i vršimo preventivne preglede, odnosno merenje nivoa šećera u krvi, vrednosti krvnog pritiska, i danas imamo jednu novinu, sprovodimo jednu anketu koliki je rizik kod pojedinca za razvoj dijabetesa tip 2. Smatram da je značajno, ovo je već, ja mislim, možda i četvrti, peti put kako dolazimo, odziv je dobar, vidim da su ljudi onako, da kažem, svesni značaja, poštuju naš rad i shvataju naš zdravstveno-vaspitni i preventivni rad, tako da ne moramo mi tu nešto puno više ni da pričamo, ljudi dolaze, interesuju se i svaki put je sve više novih posetilaca ovde u Domu penzionera u Šidu. Pored preventivnih pregleda, patronažna služba Doma zdravlja Šid organizuje i edukativna predavanja o značaju prevencije određenih bolesti. Mi smo u sklopu našeg rada, zdravstveno-vaspitnog rada, organizovali niz predavanja koja vršimo ne samo u Šidu, u gradu, nego u svim selima opštine, tako da će svako imati mogućnost da čuje nešto na temu prevencije karcinoma grlića materice, karcinoma dojke i prevenciju predijabetesa. Ta predavanja se odvijaju najčešće u popodnevnim satima. U svakom selu imamo dogovor ili sa udruženjem žena ili sa lokalnom samoupravom u mesnim zajednicama, u domovima kulture, u Šidu smo često u slovačkom domu, tako da može se pratiti na sajtu naš rad, takođe na televiziji bude obaveštenje i na radio Šidu, gde smo, koji dan i u koje vreme, i bilo bi nam drago da naši sugrađani dođu. Navedena predavanja organizuju se u svim naseljenim mestima opštine Šid. Naredno, o samopregledu dojki biće održano u Berkasovu 17. aprila.